Staraj se. Sad ću. Uzmimo tu, ja, sve iznena igrala od neki tamo instalari i nekog, što mi moj uzeć će neko što otvori, imali sve prosto. Dajović, ne Dajović ima pije, neće zna šta će raditi. Je brzde plaša. Moj ta dva piva, da nekom da se ne prevali, da uzmi. Koji napravi popularno stava. Sam flaše 5 € toliko.